U Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. U Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubine, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Ovo mi беше една единствена негодина жила в живота. Значи, от дете от 4 години скукам, 20 и повече години, и еве сега ми дојде в носе, но света гужва и presrećan. Neopišljivo nešto. Dobit će krst na poklon kao i svake godine, pretpostavljam. Ove godine od nas dvojice kumova, krst je već unutra, jako lepo izgleda, ima lepa posveta na njemu i tako, dobit će još neke stvari. Gospod da im dade na site građani zdravlje, mir, sreća, beričet.